je, napeto je. Napeto je, da li si ti napeto kad je ovaj retrogradni Merkur? Pa pomirila sam se sa činjenicom da je prosto takav neki period i super mi je. Da li si imala možda neki pek? S obzirom na to da mi je nova godina započela na taj način sa pehićem, otprilike se nastavilo u tom smeru, ali ne dam se. Divno izgledaš večeras. Specifičan styling, reklo bi se, ali tako? Vratila se moja dugogodišnja prijateljica i stilistkinja iz Kine. Živala je nekoliko godina tamo i sada je puna inspiracije i prosto i ona meni inspiriše i malo... Kakva riba! A, Novak Đaković! Da, zbog toga se dešava mala promjena i meni definitivno prija, da. Evo, koliko si ti bliska sa Vojažem? Da li si imala prilike da se čuješ? Da li si imala prilike da probaš ove sokiće? Znamo se baš dugo i zato sam došla večeras. Ovaj dan je bio sadržajan kada bih vam ispričala šta se sve izdogađalo od jutra spa. Da, slobodno tvori se. Stvarno sam želala da dođem, da ga podržim. Volim kada su mladi ljudi vredni, perspektivni, kada ovaj posao shvataju ozbiljno, tako da sam zaista želala da se nađem tu večeras, da ga podržim i na ovaj način. Nije možda muzički događaj, ali svakako sam osetila potrebu da dođem i da podržim. Da li si ti možda razmišljala o nekom tvom brendu ili proizvodu koje bi lansirala? Pa nije da nisam razmišljala, ali možda preozbiljno to shvatam. Koju god da sam ideju dobila, mislila sam da ili nije pravi trenutak ili da nisam dovoljno dobro razvila tu ideju. Sigurna sam da će u nekom trenutku da se pojavi još nešto. Kako je imala jedan genijalan odgovor Lepa Brena kada su pitali ko vam je konkurencija, a ona je, šta je već odgovorila? O, ne, nego rekla u čemu. Ili, jel već u čemu? Da. I da, eto, još jedna velika, ozbiljna legenda i koleginica koja je takođe shvatila ozbiljno ovaj posao i koja se snašla u toliko uloga i naravno da bih volao u nekom trenutku ja da se posvetim možda još nečem sem muzici. Sara duet sa Bibom. Kaže nam nešto o tome. E pa, vidite, bukvalno sam ušla i bio je Biba na playlisti. Pa, imala sam prilike da upoznam Crni cerak u Basibitiju. Obožavam te momente paralelnog univerzuma da se nalaze u istoj prostoriji Crni cerak i Sarajevo. Malo drugačije, možda na prvi pogled energija, ali zapravo su svi momci divni, posebno sam kliknula sa Bibom, mnogo volim kako piše, kako stvara, vrlo je brz i efikasan kada je u pitanju rad u studiju. Našli smo se jednom zapravo sa nekoliko kolega, imali smo jednu ideju, ali smo završili sa petom. Ne bih još uvek da otkrivam ništa, s obzirom na to da je retrograd i baš onako nastavio jako, jer je čovek jadan i pre desetak dana pao sa motora. Tako da, za sada sam tu kao prijatelj da ga bodrim, da se oporavi, onda ćemo da se vratimo u muzici. Jel baš kao zajednička pesma ili si samo onako delom upala? Pa nisam samo upala. Ovih dana u medijima čitamo o razvodima tvojih nekih kolega. Da li ćemo možda čitati uskoro o tvojoj udaji za promenu? A, okej, ovaj odmetka. Mislila sam da će ovo otići u drugi smer. Da li ćemo čitati u ovom razgledu? Da kucem u... Jel da? Dobro, evo, brzo ćemo da kucem u drvo, mada... Iza. Tu, da, postaćemo svi zajedno. Tu je jedino da nisam osetila retrogradni Merkur. Slovenija se ne da. Tako da, po tom pitanju je sve super, ali i dalje ne razmišljamo u tom smeru. Samo još jedno pitanje. Videli smo prošle godine se nije bilo lepo vreme, ove godine u duelu Mariju Živković i Relju. Obožavam. Kako je raspravo po tebe, recimo? Koga bi zapravo? Pa ne znam. Baš sam pričala i sa saradnicima kada se prvi prošlogodišnji Red Bull desio. I, molim? Da, ja bih volala, nemam Sraka Čolić, ali ne znam da li bih mogla da prihvatim kao duel i na takav figurativan način sa njim. Baš ne znam ko bi trebalo da bude. I mislim da i sam izvođač ne bi nikad mogao da se seti da je tu sjajna ekipa iza toga projekta koja verujem da mnogo, mnogo, mnogo razmišlja o tome i seti se kombinacije koje možda ne bi niko, a fenomenalno. Hvala ti najviše. Hvala puno vama.